brate. Samo opušteno što bi rekli. A? Manje somče. Možda i nije mal. A? Ne smijem, brate, zbog strune, ne znam kako drži. A, da. Samo ode po čamac, ode tamo. Jaka je voda. Ode pod na pentu. Ali ti je bio, brate. Boga ti izvade ove cipele. Jesam se zezao za priku. Veliki je, brate, nije malo. Dobro je za polja, brate. Evo šta sad tu ide. Nemamo me reda nije. A teo si danas da uvati šarad. Jesi teo? Eko, pa pričao sam, zajebavao sam se. Da, vaće, ima pet.